najluđe što ste uradili vas, jel pamtite neku situaciju, kad najluđu kad su momci u pitanju, moram da pitan kad ću. Neku situaciju, jel pamtite kao? Kako ne pamtim. Šta možda? Zlata to zna, ona prepriča. Pa ja dežurni ludak. Neka situacija. Pa bilo je milion dogodovština. Ima neku koju vi pamtite kao najluđu. Beži. Šta? Da me pod... Bežimo, ne bežimo. A, jao, dobro si me sedi. Znači, ajde da skratim. Nije u nekim našim ovim godinama. Kija, slušaj srce. U vašim godinama, lepo je rekla Gocu, uživajte 300 na sat. Nema tih godina. One se više ne vraćaju. I sad ja pričam u njih... U njihovim godinama, Goca i ja, i naravno, 300 na sat se živelo, naravno, skromno, fino, ali je bio život. I onda mi krenemo, pošto me podsjetila za tu priču, i mi krenemo od Nane, od Duge, od svih tih... Euridike. Euridike, tako je, Taša. I naravno, Nana je zadnja stanica. Zašto? Zato što smo mi stanovali na Banovom brdu. I sad, moja Gordana, mislim, ona ceo život žena violina, šta reći? Ajde, mislim, nema smisla. A tada ljudi, kada se nisu nosili kombinezoni, kada nisu bile natapirane te frizure, kada moja Gordana ceo život, a ja za njom ko patuljak, ona je, znaš, show program. Vlaž je bila kao lutka. I sad mi uđemo u Nanu, tu je zadnja stanica, i sad milion ljudi, znači stoje ljudi, sede. Nema gde da nas stave tamo. Hajde za neki šankić, našli nam neko mestašce. I sad nas dve lepo sedimo, fino, moja Gordana. Znači, fullova, ljudi se samo okreću, gledaju. A za to vreme nisu ljudi, kod nas nije bilo da se rade nokti. Ja ovolike nokte, ovde krst. Visin, kao to, bilo tad, ja, mi došli za meni. I menjala je, sočiva, plava, zelena, i samo mi kaže ovako, vodi me, molim te, ja ne vidim ništa. Ali je trebalo da bude fulfulo. I, da skratim priču, i sad mi sednemo, i sad ona sedi pored jednog čoveka, znači, ko sardine smo napakovani, i ona sa nje, znači, sve je lepo to, jer je jaka, glasna muzika. Ja vidim, ide sve to lepo. Ne prođe nekih pola sata, ona meni kaže ovako. Ti me za ruku kaže, bežimo! Šta ti bi? Bežimo, molim te, bežimo! Ovo je neki luda, kaže, on svašta kaže, svašta će da nam radi. Ostalo, ne, čovek pijan. Izvinite, mi idemo kuće, on popio malo. Kaže on ovoj, ne, nigde, odavde ne idete. I sad ona već napravila kisu. Solje, bežimo. Ne, ona kaže, bežimo. I sad ja kažem, sedi bre, ajde. Ja stalno kao glumim nekog heroja. I on, ne, bežimo, jel ti... I čovek ustane i ode u WC. I ona da iskoristi tu situaciju i mene uhvati za ruku. Polazi kad ti kaže, polazi, bežimo, bežimo. I mi sad, ja, uhvatile se dve, Sojdana i Marlena za ruku. I sad, oni ljudi, mi sad jedva da prođemo, jedva se izvučemo. I čovek vraća se iz WC. I ona, kako mu videla faca, ona kaže... Ne bežimo, ne bežimo, ne bežimo, ne bežimo. Znači, ne. Znači, kunijem ti se, to mi je ostalo. Ne bežimo. Pa jeste uspjela se izvučete ili? Pa ne, ali to je toliko bilo smešno, čovek posle počeo se smeje. Pa ko zna šta je pričao Gocu, šta je on pričao da će da radi, mogu zamisliti kad ste htjeli. Ne, on je počeo da vređa. Prvo je lepo čovek pričao. Čime se vi bavite, ovo, ono, ja normalno pričam, sad on se, Zlata, pored mene. Sad ja pričam normalno. Pita Zlata, ko je ovo, otkud znam, seo čovek za šankom, nema mesta. I on u momentu samo je valjda prebacio, kaže, gde vi da, ja kažem, mi ćemo, rekao, da vas napustimo, mi idemo. Kaže, a ne, nigde vi, kaže, ne idete.
Ja sad ne mogu njoj da dokažem, ja kažem, Zlata, bežimo. Bežimo.